Da, evo da vam kažem i oko te solidarne pomoći. Dakle, meni je prvo neprijatno da jedna takva firma kao što je Komunalac bude korisnik socijalne i solidarne pomoći. Dakle, mi smo jaka, snažna firma, firma koja može obezbediti radnicima pristojnu platu. Nažalost, mi smo potpali pod tu meru zbog takvih i takvih odluka vlade. Znači, zabrana povećanja plate, umanjenje 10%, evo ulazimo u petu godinu, pod pritiskom sindikata, opravdano pritiska, vi znate da sam ja to i prošle godine u ovom našem razgovoru podržao radnike, podržavam i sad i sindikati i radnike zaslužuju mnogo veće plate i trebaju se nažalost oni izboriti za nešto tako, za neko povećanje, to treba da rade sindikati, ali kažem nam, pod pritiskom tih sindikata je došlo do te mere koje i u prvoj i u drugoj godini bila poprilično nedefinisana, kažem vam, upravo u onom delu kako će se plaćati doprinosi, idu, ne idu, jer je po toj odluci vlade, normalno da stoji odluka vlade, kako bismo mi mogli da delimo bez odluke vlade, pa je onda odluka lokalne samouprave, pa odluka svakoga preduzeća, znači ako nemate sredstva, jasno piše, obavezno da isplatite, ako imate sredstva i izdvojena sredstva kroz program na određenoj poziciji, pa smo mi radili izmenu programa u prvoj godini da bismo to mogli da isplatimo, a jedna rečenica je kome to pripada firmama, svim zapošljenim radnicima u firmama koje su u proseku plate ispod republičkog i lokalnog proseka. Tačka. Dakle, potpuno to piše i tako smo mi to i radili. Normalno su primili svi radnici koji imaju ugovor o radu. Jednim delom se to odnosilo, jednim delom smo, to se odnosilo i na one koji imaju, koji su primljeni na određeno vreme, pa u vremenu koje su radili ili koje će raditi i oni su potpadali pod tu meru. Normalno to je podelila vjerovatno cela Srbija, ja ne znam, znam da smo u Pirotu svi podelili. I to je ta priča, toga će biti do godine, s tim što, kažem, definisano je najzad da to se tretira kao lična primanja i morat ćemo platiti sve poreze, dakle na 7,5 miliona koliko ćemo imati, da kažem, ono neto davanje radnicima, još nekih 5 miliona su, skoro 5 miliona su porezi i doprinosi. A što se tiče državne revizije, da, prvi put je ove godine bila državna revizija kod nas, znate da je nekoliko puta bila u kontroli lokalnog budžeta. Minuli godina, ajde, neke prošle ili preprošle su bili i u vodovodu i u toplani, ove godine su prvi put došli kod nas. Mi smo dobili neke preliminarne izveštaje o tome šta je državna revizija pronašla u našem radu. Konačni bi trebalo da bude negde u februaru. Ne bih ja mnogo to sada definisao i razglabao, da kažem, ne bi o tome mnogo pričao, pošto je još to u onoj zvanično-nezvaničnoj formi, već je to pri kraju. Mislim da je već objavljeno na sajtu, dugo je to dolazilo nama materijal sa pravom žalbi i tako dalje, na čemu je pisalo poverljivo, strogo poverljivo. Ali ono što želim da kažem, a da ne ulazim u detalje, pošto, kažem, taj izveštaj još nije zvaničan, bar ne do te mere da se o njemu može razgovarati, kao što su nas i mnogi proglašavali za jednu od najboljih firmi u Srbiji, koja uspešno posluje, koja korektno posluje, firma od poverenja, excellent i tako dalje, koje već sve priznanje imamo, A+ rating bankarski. Kada Srbija ima taj rating, zvaćemo i Švajcarska, znači A+, Srbija ima BB ili minus ili je samo BB. Ljudi su nam rekli da smo mi u poslovanju vrlo dobri, da smo jedni od najboljih u Srbiji, bar od onoga što su oni gledali, da poslujemo stabilno. Ono što jesu neke zamjerke, ima nekih 6-7 stvari koje
su naložili da ispravimo, nešto smo ispravili, nešto mogu, nešto se mogu ispraviti, nešto ne, dali su primedbe. Ja se nadam i uveren sam da će biti tačne te njihove reči, nećemo imati nikakve prijave, bar po njihovim rečima, a ja se nadam, dakle, niti prekršene, niti krivične, što je retkost u Srbiji. Puno toga mi imamo u praksi. Tako je. Dakle, mi po nečemu postupamo, nismo mi divlja horda ovde. Nije toga bilo jasno na papiru. Dakle, jasno se zna, ajde da kažem, upotreba mobilnih telefona, to je, mislim, velika stvar. Da, sad ima tu nekih detalja. Stavki, velika stvar. Jasno se zna ko ima pravo na telefon, koliki mu je iznos, koji sme da potroši, sve preko toga plaća on lično itd. itd. Toga nije bilo na papiru, to stoji kao neka moja odluka koja je potpisana, ali nije to razradjeno kao neki pravilnik. Dakle, radi se više o papirologiji. Mi smo u jednom trenutku svu našu imovinu preneli državi Srbiji, odnosno lokalnoj našoj, lokalnoj samoupravi. Tu je bilo nekih spornja, meni danas, i dan danas evo nije jasno o čemu se tu radi, dakle, to je definisao zakon još 2016. mislim, tamo i tačka. Mi se još uvijek, da kažem, sporimo i dogovaramo sa lokalnom samoupravom, DRI traži odluku lokalne skupštine da mi to njima prenesemo i da smo preneli. Da. Lokalna skupština, naši pravnici, sekretar skupštine tvrde da je to postupanje po zakonu i da lokalna samouprava nema šta i kakva odluka donosi. Tako da je tu došlo do tog isknjižavanja, preknjižavanja, kad date svu imovinu, morate to preknjižiti, doknjižiti. Imali smo, davno je još parking servis kada je formiran, pa nije jedan deo osnivačkog uloga uplaćen, pa kad su došli kod nas, sad su gledali njih, pa je stajalo i dalje da to nije uplaćeno, obaveza lokalne samouprave, oni su to uradili. Tako da, to su neke primjedbe, možda ću nešto zaboraviti, ali su svakako nebitne. Ono što je važno i što je meni vrlo drago, to su naše javne nabavke. Dakle, to je prostor, pošto vas novinari interesuje ko je, gde, kad, mutio, koliko, da ja vidim, da ja to pogledam. To je prostor gde se to radi, navodno, muti, mulja, nameštaju tenderi ili ne znam šta već. Mi smo dobili najveće pohvale upravo za rad naše službe na javnim nabavkama, što je izuzetno usmeno do duše priznanje, ali je naša radnica Marina Cvetković, koja na tome najozbiljnije radi, pohvaljena pred svima, bilo je 6 članova državne revizije, 10 nas iz preduzeća, ona je dobila najveće pohvale. I meni je to drago i to je veliki uspeh, jer je u 90 ili 99% slučajeva imate izveštaj državne revizije, dakle mi možemo ovome pričati, ne pričati, taj izveštaj će uskoro, ako nije na sajtu, uskoro biti na sajtu, pa će se jasno videti, znači to je javni dokument, kao što je ovaj program rada na našem sajtu. U 90, kažem, ili 99% slučajeva glavne zamjerke su javne nabavke. Dakle, to je broj jedan, šta to nije u redu. Kod nas je to dobilo pohvale i to javne nabavke u milionskim, pa negdje i stotine miliona su iznosi tih spornih javnih nabavki.